Kolovoz je u Njegoševoj ulici devastiran, a pešačke površine su oštećene prilikom izgradnje toplovodne i vodovodne mreže. Zbog toga će se zameniti kolovozne konstrukcije, postaviti novi sloj asfalta i izgraditi pešačke staze od betonskih elemenata. Staro i dotrajalo javno osvetljenje na fasadama u pešačkoj zoni Njegoševe ulice bit će zamenjeno novim. U drugom delu ulice, gde se izvode putarski radovi, postavit će se 11 stubova javne rasvete. Direktor Zavoda za izgradnju grada Goran Višnjić izjavio je za našu televiziju da je vrednost ove investicije nešto više od 20 miliona dinara, a da će radovi biti završeni do kraja aprila. Time će se stvoriti uslovi za bržu i efikasniju saobraćajnu komunikaciju u užem centru grada. Nekada čuvena ulica Bele lađe dobit će lepši i uređeniji izgled.